kako je sad voziti električni bicikl? Je li vam to olakšava posao? Da, da. Olakšava dosta. Prije ste se puno mučili, jel' tako? Bili su teški bicikli, sad ide. I koje su performanse, koliko može proći, kak baterija drži? Kroz jednu smjenu. 8 sati. Koliko otprilike kilometara, jeste još isprobali ili niste? Niste još. Polako dok se... Dok se uhodate malo. Dobro je, kad ste vi to zadužili prvi put? Danas. Danas prvi put. Ništa, evo, puno sreće. Hvala. Znači, prednost je što može ići u rikverc, jel' tako? Da. Evo. Čini mi se da sad morate uistinu imati stalno da. Na oku, da. Da ne bi nestalo. No, to je skup sport. Skupa igračka. Mm-hmm.